Węgierskie Piwo wam przedstawia. Kłaj kraj fotografię! A ja pewolej to! Ja mnie przybliżyło mało. A my ty mu glawę! Dobar dan. Dobar. Šta to radite? Što, ništa. Što? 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 Radimo? Ono, sedenje. To ima malo. Mislim... A šta je to tako smešno? Šta? Ma nešto mali, nešto mi pokazuje na kompi... Smešni video. Smešni video. Nemoj mali. Smešni video. Malo smešni. Što kažu uz igru, pa prođe. Da nisu smešne neke slike možda, hm? Slike od juče, a? Kako? Što? Što, recite da se svi smejemo, a? Slike, Boškić. Slike koje si ti juče slikao. Mojoj slici se smejete, jel? A nije. Mojoj slici, pa da. Ja sam za vas majmun za smejanje. Ja sam za vas majmun kojem se treba sme... Šta, je mi guzica crvena? Jesam crven? Šta, je li to toliko smešno što sam ja ispao na slici? Kome je slikao? Dobro sam ispao na čoveka. A šta sam ja sad kriv kad jedino ja u firmi rukujem digitalnim aparatom? S tobom ne razgovaram. Ajde, Đoko, jeboga ti je, pa šta sad? Nemoj ostavi se... me na miru. Pa nije on kriv, jeboga ti, pa šta dobro saljam mu je? Rekao, moraju da slikaš cijelu firmu. Šta da radi on? Ajde. Kaže, ne znam ili nije mi u opisu radnog mesta po ugovoru radu. A to vi možete kazati, kako ja sad da kažem, ne znam, da rukujem digitalnim fotoaparatom u 21. veku? Boškić, s tobom ne razgovaram. Šta se odmah ljutite? Aj, šta se odmah ljutite? Možeš misliti fotografica za onu kucelicu na vratima, glupost misli. Došao ko šicer s onim aparatom ko da me vodi na streljanje. Stani tu, ja stao, ukipio se, bav, raspizdio me u lice. Dobro izgledam na čoveka. Dobro nisam ispok onaj, ej ti von home, materinu moju. Čekaj da se namestim, da začešljam kosu, imam pero, da stavim pero u šešir, sačekaj. Dobro, ne mogu ja čekam, treba cijelu firmu da fotografizujem. Trebalo bi mi godinu dana. Ja, nemoj, pa šta bi ti falilo? I ovako ništa ne radiš. Šta bi ti falilo jednu godinicu da šetaš po firmi s aparatom? O, brate, mili Đoko, daj, ali kad nisi vidio pa ne znaš. Aj, arpa da ti pokažem. Đoko, ajde da vidiš, evo samo arpada. Ja sam crko od smija. Ostavi ti. Ajde da pogledaš, brate, mili. Dođe da pogledaš. Znači, ludilo. Aj dalje. A mi da boli čića. Jo, majko mi! Da vrtim. Aj dalje. Jo, tu bi porupa. A mi da je porup. Evo Boškića. Stale mu samo oči i nos. Morao četiri format za njegovu glavu. Vrat. Moraš Boškića četiri format za njegovu glavu. Aj dalje. Aj, Dragana. Kužnjak! Jebem te živote! Ko da mu rodno mešta nije Gornje Ratkovo? Nije Gornje Ratkovo. Nego Gornje Volta! Ajde dalje. Kao da je kondukter u toj kožnoj jakni s Gornje Volta. Ajde dalje. Gle ovog četvorokog, karirani, oka tvoje dva čoreva, ne vide daleko. Komisijski da se uništi i spali. Ovo mora komisijski da se uništi i spali. Ova slika ne može da iziđe. Razdužio sam fotoaparat, gotovo. Jebote, sunce, ja sam za vas Alen Delon. Alen Delon. Ne. Ja vam kažem, mora, ova slika se mora uništiti. Ne mora, Bož. Gotovo, otišlo. Jel gotovo? Zaboravite slobodne dane. Zaboravite 8 sati noću što sam pisao u rad. Nećete više dobiti ništa od mene. Au, ali sam se usrao u moje gaće. U, baš si mi zabrao, ne, slobodan dan, ne znam. Ajde, molim te, šta gledaš? Ljepota prelazna možda, a? Vide, ko pepeljka kad gleda u ono gledalo. Da je ljepota prelazna, bilo bi 3 Alen Delona, a ima 1 Alen Delon u kancelariji. To ti ja kažem, slušaj, nemoj ti popuštati njemu. Znaš, samo da ti kažem, tu da te ucijenjuje za sitnice, nemoj, molim te, nemoj bit budala. Čekaj, Đorđe, meni bi ti... Znači, pritisku nikad ne popustiti. Nemoj s tim malim ucijenama da dovodi neprijatne situacije, to sam ti rekao, i nemoj ni sad. Meni bi trebao taj petak, znači... Godinu dana da te zajebava, razumeš li ti sad da mu nema potrebe, Boškić? Otišlo je sve, tako će i biti, jel' tako?
Čeka, Đorđe, meni treba petak, rekao sam vam već, pa mislim, ne mogu se s Bobanom pijenim, vraćamo 6 ujutru iz Beograda.